ima toliko neophodne patnje u životu. Ono, starimo, umiremo, roditelji nam otišli, prijatelji se razboleli. Ali evo, tragedije zadesi ljude koji volimo. Moj drug Deša u Tampi, Florida, naišao ovaj Hamilton, iskido sve živo šta je. On se sklonio u planinu, ona planina se zapalila. Šta da radiš, mora da biraš kako da se izboriš, kako da živiš, a kako da ne umreš. Sranje se stalno dešava, kako kažu. Ali, toliko toga od čega patimo, ipak smo mi sami sebi na neki način uzrok. Gradimo kuće tamo gde udaraju uragani, gde se stvaraju požari i pravimo one kamenolome tamo gde isečemo šumu i onda pobije nedužne ljude negde u nekom Konjicu, u nekoj Bosni. Ipak smo mi krivi, što se kaže. Ali sećam se, neko je napisao ono u fazonu od tih nekih 9 stvari, od 10 stvari koje mi brinemo, 9 se nikad i ne desi. A ono zbog kojih mi nismo kao mogli da spavamo. Mislim se, da li bi se stresirao sad u ovoj moje gužvi i veroispovesti da sam negde u Gazi ili u Donbasu. Tamo gde je prava akcija. Ovaj uragan ili šta beše, ovo smora što naletelo, sad je to, kada kažeš, prošla priča. I tako, kao patike, patimo uzrokovani, jeli, stresom. Niti znamo da dišemo kako treba. I čim nema disanja, naša tkiva, ono, nema cirkulacije u ćelijama, neko zakisaljivanje, ono, ovaj, ko kiseli kupus, gomila se, ono, ti toksini. Sad kad se oznojim, brate, smrdim kao lav smrdim. To ti je taj princip života, znaš, ono, ako reka ne teče, ako nisi mlad, lud, ovo, ono, ona stagnira. To je tako. I tako ta reka tvog tela stagnira. Reka mog tela stagnira. Ne krećem se dovoljno, ne hodam. A um ti nekako ono isti, znaš. Baruština, sve u svemu baruština. I tako puniš svoje umove zamišljenim sranjem od nekog stresa, nekim nesavršenstvima ili pravim nesavršenstvima. U Srbiji sam pojao 90 knedli sa šljivama. Zadnji mesec. Ladno bi, trebalo bi možda da izgubim bar jedno 12 kila. Ladno. Ali nema vese, popravio sam frizuru. Žute zube sam izbeleo. Jeli? Što bi rekao seljak, sve imam, samo me prase jebe. A ključ, da kažeš, jeste ono da ne brineš previše. Ključ je naučiti da te više ništa, ono što se ne tangira. Ono da se otkačiš i da nađeš sebi novi bend. Jer svi imaju taj unutrašnji stres, brate. I taj ključ stresa. I kako nekako preći preko toga. Jer istina je, ta energija koju imate, to je ono što ljudi vide na tebi, to je ono što osjećaju. Smešno je da li si opušten, da li ti je prijatno kad si sam sa sobom, bez obzira na sve falinke nekog u porodici kao alkoholičara, lošu tetovažu na dupetu iz vojske ili
kosa ti opala, šta god. Ne tangira te i ravno ti sve kao ovaj put meni. Do tačke B. Mada mnogi problemi jednostavno se ne mogu rešiti. Davno ovde u Aleju znao sam lepu devojku, sanjala o velikim grudima. Kaže, bolji bakšiš dobiješ kad imaš velike grudi. Kaže, i sad, da li mene čačkala, nije čačkala, nema veze, traži finansijera, znaš. No da, ja nemam te neke predrasude, da li treba budu velike ili male, ali nije da nije, volim te igračke, još kad sam mali bio. I na kraju našla nekog tipa koji je finansirao, se morala beži od njega, valjda ga šutnula, ovaj tražio sise nazad. Sad, verovatno taj tip nije ovaj otplatio sve ili potrošila tip na neke druge stvari. Sad mogu da zavisim kako beži sa velikim sisama, frajere Juri, kad vrati pare ili sisa. Posle se čuo da je skinula sise, jer ovaj, ne zbog finansijera, već medicinskih problema. Ups. Jer nije da nije, te sise znaju da izazovu psihološke probleme. Eto ti problemi života, stres. Sada ona hoda okolo sa dokazima da je bilo neprijatno zbog toga kako je telo ranije bilo. To ti što ti. E sad, kao neprijatno ti zbog činjenice da se šetaš sa dokazima, da ti nije bilo prijatno kako je tvoje telo bilo pre. A onda to preraste da izvineš u druga sranja. Sad, problem nije vaše telo, problem je način na koji razmišljaš o svom telu. Vidi, ne kažem da ne radiš na sebi, ne kažem da se ne hraniš kako treba, ne kažem da ne vodiš računa. Možeš pre majke ti ga dobio. Važno je da poštuješ svoje telo. Da voliš svoje telo, da slušaš svoje telo, ali ne vidiš da je to telo ponekad i tvoj neprijatelj. Glupo je da gledaš svoje telo kao problem. Ne gledaj svoje telo kad nešto što znaš da ti uništava život, jer da ti je dupe, stomak, ono malo manje i da ti je koža malo tamnija, zubi malo belji. Šta bi onda kao sve bilo cakom pakom, a? Samo to da imaš. Tako bi bilo da Bog dao, da Bog nije dao i da nije uzeo. Kad se setim ove talentovane priče, gradska ulica, a bila je nesigurna, bez obzira što je imala facu od frajera i dok su je svi onako erotično idealizovali, ona je bila u bedaku. Imala je neke tajne na svom telu, mislili smo da nije kurio oko ili dlakava leđa, šta ja znam. Samo je ona znala je da nije bila sretna. Onda ovaj opet drugi momak, Kalimero, verovatno najlepši dečko koga sam ikada upoznavao, fizički, takođe i mentalno, to svoje prelepo telo je sljuštio padom sa vespe. Jeste, bio je pijan, ali kasnije se usput i odo drogama. Nije mogao da veruje šta mu se desilo sa licem. Sa njegovom apolonskim licem. Sve u svemu tragedija, ni manje ni više. Mogao je da bude i maneken, i glumac, a na kraju ostao nakazan. Tako je bar sebe sagledao, gledalo, tako je sebe citirao. Ima je tu njegovu neku lepu, finu stašu. Bila uz njega jer znala je da je unutar njegovog tela ta duša koji dalje nešto što je ona voljela. Ali on postao surov. Normalno to staša nije mogla da trpi. I to je to. Hoću da kažem, nikada ne zaboravim ljude u mom životu koji su svojom nekom žrtvom dali neke lekcije, a opet, ko je spreman da ih nauči. Kultura se menja, trend se menja, svi težimo da se krijemo iza tog izgleda, iza silikona, garderobe, nakita, šminke. Sve šminka, brate, sve šminka. Kao da nam fali
originalniji način za samo predstavljanje. A danas kada se to uči, kažeš sa TikToka ili drugih socijalnih mreža, kako da spoznaš pravu osobu? Osobu ono bez trunke stida, srama ili kompleksa. Jel si ima pojma ko si ti, ko je on, ko je ko? I da li je pogled koji serviraš na bilo koji način taj odraz tog nekog unutrašnjeg stanja? I ono što se kaže, koliko ti duša korumpirana, šta drugi misle o tebi, a nikad te neće spoznati. Ono što predstavljaš ti u izlogu, a treba da dobiješ to i u radnji. Kad vidiš da je neka osoba bofl, što bi se reklo, bofl roba, škart. Jer ta osoba primećuje da je provaljena, da je ono jadac, gladac. Ne znam da se ljudi danas više pale na neku napisanu ljubavnu pesmu za neku ličnu osobu. Cvet koji se stvarno pomiriše, energija koja se stvarno oseti na nekom romantičnom mestu koji nije ni bitno. Važno je da je romantično kako je mesto. I živimo u tom čudnom vremenu, ja ga zovem ljudožnera. Svako bi svakog da ne kažem šta. Ta nepovezanost između spoljašnjeg izgleda i unutrašnjeg ja, postaje ta malo zajebana stvar. Tako da, ne kažem da bi bilo šta, ne kažem da bilo šta nije u redu sa bilo kim u nečim apetitima, da kažem, ili bilo čemu. To je samo ta neka nepovezanost između prepoznavanja prezentacije i stvarnosti. A možda izazove, Boga mi, veliki problem. Tako da, ne zamerite mi, pojao sam 90 knedli sa šljivama. Mogu bi na dijetu opet ono, jer sad polako se spremam za sarme. To je ta sezona. Juče sam doneo ženi cveće. Još uvek se osjeća miris cveća u mojim rukama. Jer treba da najavim vreme za sarme.